Pa mislim da je dobra grupa. Brazil i Srbija, ja mislim da se dva timovi koji može da minat u druga faza. No Kosta Rika sešto igra dobar futbol. Igrali su mnogo dobro sa Meksiko. Oni su dobili protiv Amerika. Amerika nije došla na svjetsko prvenstvo. No ja mislim koje futbolisti sega ima generacija to srpske futbol, ja mislim da nema problem da ide na druga faza.